I ćeo, ovako ćeš pitati. Šta će ženskom detetu telefon Android? A? Srbi moji, a? Na Android telefonu, dok ne napuni devojčica 18 godina, nemojte joj dati Android, nego joj dajte na tipke običan samo da je zovete iz škole tamo i nazad. No, tu ne može biti ništa da joj se desi, jer on nema Face, nema Badu. Na Badu se vaša deca skidaju gola i rade svašta. Ja sam video, a to mogu i da jednom prilikom kad nabavim drugi telo. Kidaju se gole, sa svakim kontaktiraju, pričaju. Halo, jel ste vi svesni da Android telefon da može vašem detetu donese život? Niste svesni, tako? Vi niste svesni da Android telefon da podržava sve aplikacije koje malte neko kompjuter. I kompjuter je opasan, ali najviše kompjuter opasan. I Android telefon. Zato što Android telefon, opet kažem, može da oduzme ženskom detetu život. Muškom ne može da bude ništa, samo ženskom, zato što preko toga nađu stare ljude, onda kontaktiraju i onda vas lažu. Idemo kod drugarice da zaspemo, idemo do drugarice, vi pustite i šta? Onda čujete nestala, umrla, a tu ćete vi biti krivi. Tu su roditelji krivi. Ako vaše dete se nešto desi, znajte da je zbog Androida. A u stvari vi ste previše matori, pa ne pratite YouTube. Ne znate ni ući u YouTube, ni uključiti ono, kao mi mladi 22 godine. Ne znate uključiti YouTube na Android telefonu, a kamoli uči i proveri šta vaše dete radi. Niste roditelji ako ne proveravate vašem detetu telefon, svaku poruku, svaki poziv. Ali na Android telefonu, ne na ovim običnim telefonima. Tako da Android telefon vašem detetu može oduzeti život. I to ženskom. Muško dete je u redu. A šta će ženskom detetu telefon dok kad napuni 18 godine, onda možete reći izvoli čeri Android telefon. Znate? Ovo sam rekao. U stvari boli mu, vi ste roditelji, vi znate. Vi znate, jel? Zato im kupujete Android telefone što vi znate. Mnogima je odneo Android telefon život. Mnogima. Telefon, Android i kompjuter su najopasnije sredstvo. Kompjuter i telefon je Android najopasnije sredstvo. Znači, bukvalno oružje je Android telefon i kompjuter je oružje. Samo ne na tipke crno-belo nije. Ja sam vama rekao. Ako nešto detetu vašem desi, to ćete biti vi krivi, jer ste mu kupili Android telefon. Mislim, ženskom detetu, jer ste kupili Android telefon. Tako da, molim vas da oduzmete vašem detetu telefon i da mu date običan, bez kamere, crno-beli. Samo do škole i nazad. Kompjuter da mu ne date, nek isteriše, nek vrišti, nek plaće. Samo ćutite. Tako ćete najlakše proći. Eto, ja sam vam rekao, običan crno-beli na tipke telefon. Običan crno-beli je za devojčice na tipke dok ne napuni 18 godina. Eto, ja se nadam da sam s ovim spasio mnoge živote, da ćete oduzeti od vaše dece Android telefone, iPhone i te. Znači, ako je maloletna, oduzmite Android dok još imate vremena. I kad napuni 18 godina, onda možete reći izvoli čeri Android ili iPhone ili koji već žele. Pozdrav! Eto, Srbi moji, pozdrav! Poslušajte ovaj savjet ako hoćete da se ne desi, da se ne dešava loše stvari vašoj devojčici ili ćerki. Pozdrav, čao!